Jedna od najlepših građevina u Valjevu, nekadašnji dom vojske, treba da bude Valjevski univerzitet, smatra član izvršnog odbora Saša Isidorović. Mora se naći rešenje kako bi se zaustavilo propadanje te građevine. Zdanje koje je 1990. godine proglašeno za kulturno dobro, a decenijama pre toga bilo kultno mesto za izlazak Valjevaca, godinama je napušteno. Unutrašnjost mu se urušava, prozori su polupani, malter sa fasade neprestano opada, tako da je zgrada na uglu Karađorđeve i Pop Lukine ograđena žicom, a postoji pretnja da prolaznicima nešto padne na glavu. Ogledalo DOS-ove vladavine, Valjevo. Kažu ovde treba gradska kuća. Ne treba nama ovde nikakva gradska kuća i ona dole na Titovom trgu je prevelika. Hoćemo da ovde bude sedište Valjevskog univerziteta. Da ovaj teren pored ponovo bude hram odbojke na otvorenom, da pored bude i košarkaško igralište, a da u zgradi žive i rade studenti iz Užica, Šapca, Čačka, Požege, Loznice, Valjeva. Šta treba da se desi da se uozbilje odgovorni? Gde je Demokratska stranka i njihovo ministarstvo odbrane. Bio ovde skoro i gospodin Šutanovac, reče nešto, ali ga nismo najbolje razumeli. Reče čovek i osta živ. Ministarstvo odbrane čeka 6 meseci na A list koji treba da dobije od opštine Valjevo. A predsednik opštine reče da su to davno dostavili ministarstvu. Da li gospodin Šutanovac zna da su njegove kolege ovde na vlasti? Ili nije obavešten? Šta li čeka i šta treba da se desi da bi se ozbiljno prišlo ovom problemu? Nedaleko od doma vojske nalazi se i hala sportova koja više liči na magacinski prostor nego na mesto gde treniraju valjevski rukometaši, rukometašice, bokseri. Rečeno je pored ostalog na današnjoj konferenciji opštinskog odbora koalicije Socijalističke partije Srbije i Ujedinjenih penzionera. Hala se mora rekonstruisati, a mladima obezbediti neophodni uslovi za sportske aktivnosti da ne bi bili prepušteni ulici, smatra Isidorović. U Valjevu je to izgleda nemoguće izvesti. Naše sportske škole treniraju po školskim salama, uglavnom u kasnim večernjim satima kada deca trebaju da budu odavno već u krevetu. Samo oni najuporniji ostaju. Misli li ko o tome? Ova sala je idealna da se rekonstruiše i opredeli za školski sport. Tako bi Valjevo postalo prvo u Srbiji koje bi tako nešto uradilo. Ima sjajnih pedagoga fizičke kulture u školama. Iskoristili smo ih. Kada to nije sala Partizana kojom rukovode mladići od 60 godina i u kojoj njoj igraju futbal, onda to neka bude ova zgrada. Doduše, ministarka sporta, gospođa iz Demokratske stranke, reče ne trebaju nam velike hale. Kojim li se to sportom ona bavila kada zna kakve hale Valjevu trebaju? Da slučajno ili namerno, oba nadležna ministarstva za ove probleme su iz Demokratske stranke. Član izvršnog odbora je istakao i da Valjevo nije Palanka, već grad, da je vreme za odlazak onih koji su mišljenja da Valjevu ne trebaju velike hale, konzervativnih, interesnih, pasivnih i nesposobnih, i ovu priliku iskoristio da im poželi srećan put 11. maja u političku prošlost.